Sigurno ste svi čuli za Anu Karenjinu Lava Nikolajevića Tolstoja. Ako niste čitali roman, verujem da ste u glavi stvorili lik o nemoralnoj ženi koja je uništila svoju porodicu. A da li je Ana jedini krivac u priči i u kolikoj meri roman govori samo o njoj? Pitanja je zaista mnogo. Rusija s kraja 19. veka nije nimalo bila naivna za život. Da li je taj način života razlog zašto se Ana udala za Aleksija Karenjina? Zbog čega je osuda pala na nju? Da li zato što se odlučila da sruši prividno idiličnu sliku porodice, dok su drugi svim snagama pokušavali da je održe, iako se iznutra raspadala? Da li je i ti osuđuješ? Živela je u vremenu u kome razvod nije bio uobičajen, pa je zbog toga njen položaj težak. Ljubav je ta koja je odredila njen put, a da li ju je dovela do očekivane sreće, prosudite sami. U ovom romanu Tolstoj prati još jednu priču, to je priča o Konstantinu Ljevinu. Ukoliko niste, pročitajte ovaj roman jer ćete dobiti odgovore na mnogobrojna pitanja.